Tradicionalni Ilindanski vašar i ovog leta održan je u Gornjem Milanovcu. Vašaru se uvek raduju deca. Tu se toči sladoled, poigravaju igračke na baterije i šarene se baloni punjeni helijumom. A šta je vašar bez liciderskog srca, svilenih bombona, lizalica i šećerne vune? Ili malog belog zeca i papagaja? To je slika svaštare koju svi imamo. Letnji dan, gužva, vrućina i bežimo negde na piće u hlad. Vašar je jedino mesto gde se može cenjkati i gde se sve kupuje za keš. Kako već izreka kaže, svaka roba ima svoga kupca. Na keju pored Despotovice već poznati izlagači iz Užica, Čačka, Kragujevca, raznovrsni proizvodi i užurbani kupci. To volim da kažem da izlažem, 50 godina izlažem sigurno, jer ima 61, a možda 51, 2. Znači to sam krenuo kad sam bio normalno dete s pokojnim dedom. Ovdje je idealno. Milanovac treba reći pošteno kakav je za ovu saradnju, za štandove. Uživam u ovome da radim. Odakle ste? Iz Lakusa čuvena. Znači mi smo uišli u UNESCO. Certifikat koji je originalan, mi smo ovo dobili od ministarstva za ovaj kulturu. Tek je krenulo, bit će valjda dobro. Kakvi su Milanovčani kupci? Pa sad su bili dobri, nadamo se da će biti ovog vašara dobro. Imamo sve vrste točenog sladoleda, radimo ovo svake godine, uvek nam je ovdje lepo, ljudi su fenomenalni. 120 mali, 150 veliki, 200 slatki kornet, svi dodaci su u cenu uključeni. Na vašaru smo upoznali i 88-godišnju tkalju Draginju iz Ljuljaka, koja se ovim zanatom bavi od svoje 10. godine. Jo, čero, to ja živim u selu, imala šta niko nije i stoku i sve i uveče i kad dobiješ vreme i tako. I mnogo uradila, mnogo i premnogo, mogu vam reći. I heklano i vezeno i tkano. Jesu zainteresovani Milanovčani i uopšte kupci za ovaj... Pa da ti kažem, oko Milanovca ima tako toga, ali čero slabo ko kupuje, kome treba. Pošto je ovo, sine? 100 evra taj čilim, taj. A ovaj 10.000, jer njega je lakše uraditi nego taj. A ovaj? A ovaj je 3 pole, on ima 3 i on je 100 evra. Da li su kupci našli ono za čime su tragali na uličnim tezgama? Nekad je to bilo pre 20 godina mnogo bolje. Kvalitet i cijena? Mnogo polovnih stvari, ništa mi se ne dopada. Žao mi je što tako moram da kažem, ali utisak je moj takav. Ne, ništa nisam kupila, gledala sam, zanimaju me ove stvari ručno rađene, znači naše tradicionalno, a ova preprodaja mene zanima. Da li ove godine ispunio očekivanja ili ne, da li je jedan od boljih ili prosečnih u odnosu ponude i potražnje, može se polemisati, ali vašar je bio. Ulična prodaja i bazar ostali u senkama davnih minulih vremena, jer to je nostalgija. Sama ideja i pitanje hoćemo na vašar već znači da, pa makar samo zavirili pod šator tog opšteg meteža i šareniša.